Trenutno se nalazim u ulici Kapetana Karanovića i ja sam naravno u nekom redovnom dnevnom obilasku gradilišta sa projektantom Andrijom i tu je naš poštovani kolega Vinko sa kojim pokušavamo da na licu mesta nešto što nije moglo da se definiše kroz projekat usaglasimo. Kao što vidite ovde u ovoj ulici, 20 kuća sa jedne i druge strane ulice, tu su neki poslovni objekti, potrebno je svima praktično izaći u susret, naći jedno korektno rešenje na zadovoljstvo naravno svih. S druge strane, ovo je jedna jako bitna saobraćajnica iz razloga što povezuje grad i tri gradska naselja. Ovde su Šađine, Vodenice, Provalija i Radin do. Velika frekvencija saobraćaja, to nam na neki način malo i pravi problema u špicu kada se pojavi građevinske mašine i kada se radi, teško se radi. Moramo se razumemo jedni i drugi. Ali upravo je to i neki naš cilj da imamo malo strpljenja, da pokušamo da budemo korektni jedni prema drugima, ipak je ovo saobraćaj, da pustimo kamione da prođu i naravno siguran sam da će završetkom ove saobraćajnice ona postati mnogo bezbednija, napravit ćemo što se tiče tehnike, evo da kažem, jednu komotniju saobraćajnicu, odnosno bit će šira u odnosu na ono što je bila, pravimo jedno podužno parkiranje sa leve i desne strane ulice i bit će trotuarska površina, naravno rasveta već postoji, dobit ćemo jednu zaista modernu saobraćajnicu, ideja i želja nam je da naredne godine krenemo sa izradom trotuarskih površina i prema Provali i prema Radin Dolu. Moja koleginica je snimila u toku su radovi u Danila Kiša. Tako je, u Danila Kiša završavamo sada ovu drugu stranu koja je sa druge strane 8. septembra i Pedagoške akademije. Malo manje posla nego s ove strane koju smo radili i prvo smo radili tu stranu zbog dece koje idu u školu, tako da je sada bezbednost njihova na visokom nivou. Isti izvođač radova će nakon završetka ulice Danila Kiša preći uređenje dvorišta Dragoljuba Milenkovića i kažem, nalazimo se na kraju građevinske sezone, ali imamo trenutno 10 do 12 gradilišta koja su otvorena, očekuje na sledeće nedelje asfaltiranje do sela Rosomač, nakon toga prelazimo u Srećkovac, radimo kružni tok na raskrsnici Čerga, na raskrsnici drugog ringa i Srpskih vladara, a što se tiče drumova, oni rade evo trenutno u ulicu Kapetana Karanovića, pripremamo stari drum u Poljskoj Ržani, Jelačevsov kak, pripremamo ulicu Nišavska, radit ćemo Jovana Cvića, ulicu Drugi ring i tako dalje. Zaista puno posla, trudimo se da odgovorimo svim zahtevima, pa vidjet ćemo. Po meni jedna veoma uspešna sezona. Novinari koji žele da vas prate ne mogu da vas stignu, a to je dobro. Dakle, svuda vas ima i radi se na sve strane. Samo da obnovimo gradivo, čini mi se beše negde oko 7 miliona jedno i drugo i da rade drumovi, je li tako? Tako je, ovo rade drumovi, investiciona vrednost možete da vidite, stalno pričamo o tim investicijama, ali ono što je meni jako bitno to je da ove godine direkcija u odnosu na prethodnu godinu ima 120 miliona dinara više materijalnih sredstava za realizaciju infrastrukturnih projekata i to samo pokazuje jedno poverenje lokalne uprave prema direkciji, poverenje građana prema nama i naravno naša želja da učinimo da ovaj grad bude što je moguće infrastrukturno opremljeniji, bezbedniji po naše vozače, pešake, bicikliste, bezbedniji u svakom pogledu za sve učesnike u saobraćaju. Kad bi Rosomač bio gotov? Rosomač treba da bude završen sledeće nedelje do petka ili subote, zavisi naravno od vremenskih uslova. Ljudi trenutno rade na tamponiranju puta, pripremanju rigola, nekih propusta i tako dalje, a sledeće nedelje nas očekuje i asfalt, dužina saobraćajnice 3 km i materijalno, odnosno vrednost radova 15 miliona dinara, što zaista nije malo. Gospodine Kostiću, vidimo se u Rosomaču. Vidimo se naravno. Hvala. Dobro, prijatno.